Hollywood. Jel možeš da nam otkriješ ko je večeras bio zadužen za tvoj fantastičan styling? A za mene i za mog dečka Mladena zaduženi su bili, koji sad nije tu, Dijana i Srđan Petković. Ko razume shvatit će. E sad, s obzirom da ti već dugo godina sarađuješ sa nama, ja moram da te pitam kako je tvoje iskustvo sa redakcijom magazina Story? Pa, to je jedna s moje strane bezuslovna ljubav. Tu sam za vas 24 sata, jer ste vi to zaslužili. A zašto? Zato što ste umeli da čujete moje iskrene emocije koje sam ja u momentu umela da vam ispričam, a vi da prenesete na papir onako kako je to zaista bilo. I da vaši čitaoci koji su verni i probrani umeju da prepoznaju i da podrže, što da kažem, emocije prorade kada moram da pričam o storiju. Jesi li ponosna na sebe s obzirom da se nalaziš na jednoj od pet naslovnih strana, pet diva za peti rođendan magazina Story? Ja sam otprilike, tačno ovako odreagovala. Aha, dobro, utorak u dva slikanje, u studiju prosto, dobro, okej, okay, vidimo se. Pustila slušalicu, nastavila da radim, svoj posao nešto sam po kući radila i onda sam razmišljala. I onda sam sela ovako, sa... Bože, što sam ja upravo čula? Čekaj, moj mozak je stvario informaciju, a to je da sam ja pet diva, Ceca, Brena, Karleuša, Mini Bekvalas. Jel moguće? Ja ne verujem, mislim, stvarno sam bila, ma ne znam, ne mogu da opišem, to su zaista Brena, Ceca, Karleuša, veličine. Prosto ja među njima, za mene velika čast, pa želela bi vam osim zdravlja, celog tima, glupo je da bilo šta poželim jer ste toliko kreativni i toliko ste posebni, puni energije da vam ja ne mogu ništa više od toga poželiti.